Dobro jutro, još jednom poštovani gledalci. Nastavljamo jutarnji program. Sa nama je Vladimir Đukanović, advokat, borba države sa organizovanim kriminalom, nešto što je najaktuelnije sada u proteklim danima. Ali možemo tako da kažemo, dobro jutro i dobrodošli ovde kod nas. Možda bolje je godinama. Da je aktuelno već godinama. Pa jeste, borba, ali aktuelno su hapšenje. Da. Da. Borba države sa organizovanim kriminalom, imali smo u prepodnevnim časovima različita, da kažemo, oprečna mišljenja analitičara, ali ono što je sigurno da je Srbija jasno dala do znanja organizovanim kriminalnim grupama da je država jača od bilo kakvog pojedinca i od bilo kakve organizacije. U pravu ste, vidimo da je čovek koji je verovatno po tom nekom kriminalnom renomeu u najvišem mogućem stepenu, da je on uhapšen ponovo. Ali sam taj termin organizovani kriminal, on je vrlo ovako nesrećan jedan termin, jer sad kad bismo ušli u teoretske rasprave, da budemo mi iskreni, organizovani kriminal, ne postoji mogućnost da se događa da nema podršku i logistiku državnog aparata, bar nekog njegovog dela. Tako da ja mislim da je ključno na što bi država morala sada da se preusmeri u nekom narednom periodu, a to je da svakako one ljude koji su u državnom aparatu, a očigledno ih ima, sad je više nego očigledno, pomagali te kriminalne grupe, da njih eliminiše. I mislim da je to glavna bitka. A mi čitamo, znate, čitamo svaki dan u štampi neverovatne stvari, da je ovaj Šarić, ne znam, imao 50 njih na spisku iz državnog aparata, mislim. Pa šta ljudi pomisle? Telefone ima u ćeliji. A to je posebna priča, pošto mislim da se malo o tome govorilo. Ne priča se o tome pretjerano. Ukoliko je to zaista tačno, a ja ću vam reći zašto je to vrlo opasno. Znate, ja neretko kao branilac idem u tu ustanovu da bi posetio pritvorenika. Vas tamo skinu do gole kože. Znači, ne postoji ni teoretska šansa da unesete jedva hemijsku olovku, unesete zašto mora pišete na papiru, pa vam to dozvoljava. Ne, mobilni telefon još sa Sky aplikacijom. Što znači sledeće. Ili mu je advokat uneo tako što je dogovorio sa nekim da se to progleda kroz prste, to je da se zažmuri na oba oka. Ili mu je neko tih čuvara s kojima je napravio dogovor i tako dalje to dao, a sve to na neki način rešeno da niko o tome nigde ništa ne govori. Su tu mora ozbiljna istraga da se sprovede. Ukoliko je to istina, znate, možda je preko tog telefona naređivo neka ubistva. Možda nekog nosite sad na duši. Pa i toga ima u priču. Ljudi moji, nemojmo da se sa tim igramo. Jer taj ko je to uneo i pristao, jer znate, nemoguće to da jedan čovjek je. Znači, verovatno je njih više tu u tom lancu to radilo. Recimo, ovaj kaže u toj smeni u advokatu, ajde, uđi. Recimo da tamo neki iznad njega to zna i tako dalje. I to jednostavno mora da se do kraja istraži. Jer, znate, u budući ćemo imati ozbiljan problem. Ko su ti ljudi koji to tamo dopuštaju? Imaćemo neki drugi kriminalac ući, pa će njemu to biti omogućeno. Znači, nemojmo da se šalimo sa tim. Drugo, ja sam juče bio zgranut. Pročitao sam u jednom dnevnom listu da je jedan državni službenik dobio sat Breitling. Da, i bilo je to juče nastavnici. I da i on imao čak Sky aplikaciju, taj državni službenik. Ali ti Sky telefoni su jako skupi, koliko smo mogli da... To je aplikacija. A to nisu specijalni telefoni? To je inače, mislim da britanska firma je radila njih i to su posebno kriptovani telefoni. Ja ne sam inače pristali su neke zemlje uvedeno toko krivično delo. Ko to posjeduje, to je krivično delo. I ovdje bi trebalo se uvede ko posjeduje tu aplikaciju, odnosno ko posjeduje Sky telefon, krivično delo. Šta će tebi Sky telefon? Šta ti to kriješ? Od koga ti to kriješ? Na kraju kažeš, šta će državnom službeniku Sky telefon? I Breitling. Za Breitling sad da ne pre, ali ukoliko je to sve tačno. Znači, čekaj. A čitali smo ovdje da čak su neki visoko pozicionirani državni službenici također koristili Sky telefona. Zašto vi to koristite? Šta će to vama? Šta vi to krijete? I s kim ste komunicirali? S kim se vi to dopisujete? S kim vi to komunicirate pa imate Sky telefon? Izvinjavam se. Ovo ne može da ostane na ovome. Znači, ovdje država mora surovo da se obračuna sa tim ljudima, jer ćemo doživjeti situaciju kao, ne daj Bože, u Meksiku. A zašto vam napominje Meksiku? U Meksiku vi imate regione, čitave, gde ne postoji državna vlast. Jednostavno, do te mere su te mafijaške grupe, to su hteli ovde otprilike da nam naprave, po ugledu na
na Kolumbiju, na primjer na Medellin, gde Escobar bio ili na Cali i tako dalje, ili Meksiko, što je najdrastičniji primjer, Meksiko nema dovoljno svojih snaga bezbednosti, nema vojske dovoljno, nema dovoljno policije koja može to da suzbije. I vi imate čitave regione da jedna ozbiljna paradržavna struktura, mafijaška paradržavna struktura, vlada tim krajem. Oni imaju borna kola, helikoptere, imaju, ne znam, najsavremenije naoružanje, ozbiljna vojska. I vi tamo, šta god da pokušate protiv njih, oni su jači od vas. E, nemojte da doživimo da to ovde se događa. Zato kažem, koristimo termin organizovani kriminal. To ne može bez državnog aparata. Neko u državnom aparatu to pomaže. I daje logistiku. Ali još... od tog minornog nivoa, da mu unese telefon, do toga da ima, da recimo negde u sudu ili u tužilaštvu neki sudija će zažmuriti na oba oka na nešto pa će ga pustiti iz pritvora, pa ne znam šta. Znači, nemojmo da se više igramo sa tim, ako hoćemo da se obračunamo sa organizovanim kriminalom, da vidimo ko su pokrovitelji toga i da takvi idu u zatvor. Oni su ključni. A ovo što ćete da uhapsite šefa mafije, sve to super lepo, ali moramo da vidimo ko tu u državi takvim ljudima daje podršku. A još je skandaloznije, se spominje satelitski telefon. To je prvo ozbiljna aparatura. Pa, I kako da je koristi on praktično u zatvorenom prostoru, kako da koristi telefon, mobilni telefon? Da li je to pa moguće? Ja sad, pazite, ja se ugradim, stvarno ne znam šta je toga tačno. Pa, ali ovde vidimo da je izgled zaista imao telefon u ćeliji sa tom Sky aplikacijom. Ljudi moji, to je neviđeno. To je nemoguće da mu neko nije od tih ljudi koji su tamo bili u tom sistemu, u toj pritvorskoj jedinici, omogući. Znači, ne postoji mogućnost. Ja vam kažem kakav je pretres kad tamo uđe. Znači, cipele vam izuvaju. Ako vam cipele pišete što ima ekser, znači morate da izujete cipele da on ide sa onim detektorom. Znači, ne možete da uđe, ne postoji mogućnost da uđete nikakva, ja sad ovaj što imam moram da skinem, stavim u ormarić, jedva dopustim papir i hemijsku olovku. Koju pregledaju. Ne, naravno. Znači, sve vam se pregleda. Ništa što ima metal ne može da uđe. Kako je unio telefon? Ajde, mu se zavitlamo. Znači, jasno je kao dan da mu je to neko omogućio. Kako, zašto? E, sad to država neka utvrdi, ukoliko je sve to istina, i da vidimo ko su ti ljudi u državnom sistemu koji takvim ljudima daju logistiku. Znači, nemamo da budemo ovo nije, niti sme da se preturi neku Crnu Goru. U Crnoj Gori vam je jasno da je država pokrovitelj kriminalnih organizacija i mafije, i to je da li taj njihov AMB, pa su ovo isturena odeljenja, bukvalno što su po Srbiji ovde radila i ubijela, to je već nešto deseto. Mislim, šta da vi da pomislite u državi gde je uhapšena predsednica Vrhovnog suda? Znači, ona mora da bude najmoralnija, najčestitija, najdostojnija da bi bila na takvom mestu. Zato što ti kad se biraš za sudiju, pre svega se gleda dostojnost. Čoveče Boži, ovde je uhapšena predsednica Vrhovnog suda. Možda mislite na što liči ta zemlja onda kada je predsednica Vrhovnog suda uhapšena. E sad, nemojmo mi da doživimo da neko nas poistovećuje sa takvom zemljom. I meni je drago što je država surovo krenula da se obračunava sa tim ljudima, ali dok se ne obračuna unutar državnog aparata, ko su ti ljudi koji su im davali logistiku, mislim da ćemo imati ozbiljan problem. A zamislite, recimo se sad pravi takva špekulacija i konstrukcija da je Vesna Medenica krenula za Beograd, jer je Srbija sigurno utočište za kriminalce. Pa dobro, to će neko iz Crnogorske neke službe da podmete. Pa čak je to ovde da vam kažem. Pa dobro, ne kažem, ovde imate ljude koji rade za Mila Đukanovića, koji idu po televizijama, pričaju sve svašta. Verovatno će neko to i da podmetne, pa kaže, eto, zato što je to kao sigurno utočište. Ne, ne, naprotiv, ti kriminalci koji su ovde dolazili ubijali onih u zatvor. Eno i kod nas u Ustaničkoj ulici. I Bogu hvala da tamo ostanu. I nadam se će doživotne robije da dobiju, mislim, za sva zlodela koje su počinjali, kojim se ovako, mislim, doduše ovo medijski još uvijek pripisuju, ali nemojmo da pričamo takve gluposti, očigledno neko to podmeće Srbije na takav način. A svedoci smo da su ulice i Beograd neuporedivo mirni, odnosno Srbija. Tako je. Nema više kriminalnih obračuna, nema više pucnjave po beogradskim... Ja samo molim državu da surovo i odlučno krene u obračun sa svim ljudima iz državnog sistema koji su pomagali takvim mafijaškim grupama. Bez toga nema... Kažu da je preko 50 ljudi umešano iz državnih struktura. Ne znam, pišu razne dnevne novine, pišu sve i svašta. Kogod je, ima malu primesu, da se vidi da je kontaktirao i da se negde sastajao, pomagao, šta god imate. Molim, lepo, uhapsite ga i zdravo. Ali vidite, sad se pravi... Molim tužilaštvo da reaguje, da radi intenzivno, da ne spavaju.
Mada čitamo, evo, čitamo da su neki sudije, tužioci izgleda bili na vezi sa njima. Što je tek strašno. To su sve medijska, medijski tekstovi. Ja stvarno ne znam da li je to istina ili nije istina. Ali ako jeste, brate mili, pa ne možeš da budeš sudije ili da budeš tužilac, a sarađuješ sa takvim kriminalnim grupama, pa to je skandal, mislim. Tako. Ali isto se tako sećate kada se predao Darko Šarić. Da su tada pojedini opozicioni lideri pričali i pravili konstrukcije da je on napravio dogovor sa predsednikom Vučićem. Šta će? Mislim... Pa zato što oni nisu bili sposobni da ga uhapse. I onda, znate, možda je nekima iz onog prethodnog sistema veoma je obilato pomagao. E sad, Bogu hvala, on je dostupan našim pravosudnim organima. I kao što vidite, kada je bio pušten, jel tako, vraćen je sad opet jer su mu našli nešto novo. Molim lepo. Znači, država je može kad hoće. Ali, kažem, pazite, vi imate, malo se obraća pažnja. Neka ta dvojica pobegla su u Crnu Goru, jedan je uhapšen sad u Berenu, Berenama je uhapšen. Da, ovo je jedan... To su ljudi koji su bili, kako čitamo, načelnici u Skopju. To je inače bila policijska služba, služba za kriminalističko obaveštene poslove. Tako. Da. Možda zamislite, ljudi koji su na čelu takve institucije, njih dvojica, su bili njegovi saradnici. I kakva im je uloga bila, recimo, u prisluškivanju predsjednika? Pa ko to zna? Ali možda zamislite šta su ti mogli da urade kad si bio na čelu takve službe, znači to je služba za kriminalističko obaveštene poslove, kakve su informacije sve do njih stizale, šta, kog su prisluškivali, šta su radili. I oni su mrtvi ladni sad pobegli, evo ovog jednog su u Berenama, čini mi se, uhapsili, tako se bar kaže, ali ljudi moji, gde je bila ova zemlja? I gde je mogla da dođe, ne daj Bože, da se to produbilo, da nije država krenula prošle godine u surovi obračun sa njima. Ovo bi ko zna dokle došlo. Ali vidite, kažu da su ta dvojica koji su označeni kao saradnici, da su to ona dvojica koji su se tukli tamo na Cvetnom trgu. Jeste, na Cvetnom trgu su prebili kolegu iz Europola. Ne, iz Interpola. Iz Interpola. Inače, i ovo mora da, i ovo da valja naglasiti, ovaj Šarić je drugi put sad ovo uhapšen po, kako čitamo, poternicama Europola i Eurojust. Znači, da nije se umešala neka evropska policija ili neka ta međunarodna organizacija i da nije verovatno donela crno na belo, ko zna šta, pitanje je šta bi se dalje ovde dešavalo. Tako da, i o tome mora da se vodi računa. Da li ovde neko namerno obstruirao istrage? Da li neko nije hteo da radi? Pitaj Boga, mislim, stvarno, ovo su ozbiljne stvari s kojima država mora da se pozabavi. Ja moram da čestitam pre svega Aleksandru Vučiću na odlučnosti da uopšte krene u obračun sa tim razbojnicima. Jer to su ljudi, setite se kada je Belivuk u taj klan hapšen, koliko naoružanja tu nađeno. Protiv tenkovske mine. Šta će jednoj navijačkoj grupi protiv tenkovske mine, snajperi, onoliko naoružanja? Da, pa to ozbiljne oružene formacije, vojničke ili policijske, nisu imale što su oni imali. E to vam je to pretvaranje države u Meksiku. Još samo su borna kola falili, helikopteri, ja ne znam, ja sećam se svoj vremenu... Imali su blindirani, evo to vam bilo. Sećam se svoj vremenu u Brazilu, ako ste gledali, to jezivo bilo, kad onaj policajac kaže ide na dužnost, ide bukvalno kao da ide u rat i sad ulaze u neku favelu, u Rio de Janeiro, gde god, šta li je. Imali su gubitak tako što im je ta banda oborila helikopter. Znači, možda zamislite šta su oni svi imali kad su mogli helikopter da im obore. E, neko je to želo i ovde da pravi i da imate kriminalne grupe koje su suštinski jače od države. A time, u stvari, direktno da ugrožavaju državu? Jesu, ne da ugrožavaju, nego su onda oni država, shvatate? Da. Oni su ti koji rukovode sistemom i celom zemljom. Tako da, dobro je da se krenulo obračun sa tim i da se to sputava. Inače, ja nemam nikakvu dilemu. Gomila tih klanova, taj kavački, šta... To je sve pod pokroviteljstvom jednog dela crnogorskih državnih struktura bilo, njihovog AMB-a i to se lansiralo po Srbiji. Oni su živjeli od tih narkotika, finansirale se dole razne predizborne kampanje, očigledno finansirale se političke aktivnosti i tome slično. I dobro je da je država krenula da se obračunava sa tim. Nije ni čudo što je Milo Đukanović onda nervozan, jer očigledno mu se seče grana na kojoj sedi, odnosno seku mu se prilivi i dobro je da je Srbija krenula da to seče. Tako da, svaka čast, samo nek se nastavi sa tim. Da li je zatrešena piramida, kriminalna piramida Crne Gore? Pa, zahvaljujući intervenciji Europola, nema nikakve dileme da jeste, ali da će oni sedeti mirno iz krštenih ruku, neće. Znači, oni će to odgovoriti na sve način. Jer to je tamo, očigledno, državni projekat. Državni projekat. I prosto, jedan deo tih struktura stoji iza ovoga. Ali je strašno to što i posle izbora se nastavilo sa tim aktivnostima i upravo i ovde kod nas u emisiji... Ali moraju da čuvaju svoj kapital, sve ono što su stekli, mislim. Ali i da stiču novi.
Jer ovde je bio gospodin Medović koji je rekao da je on lično bio u hangarima u Luci koji su prepuni švercovanih cigareta spremnih za distribuciju. Pa verovatno, ja sam stvarno ne mogu da... Ne, čovjek je tu rekao javno. Da, on je istekao pre hapšenja tužbe. Neka njihovi nadležni državni organi rade šta bi trebalo da rade, ali plašim se da su... Sećate se onoga čuvenog snimka, a to je meni recimo bilo onako za... I malo o tome ko priča. On je neki pripadnik crnogorskog AMB-a što se ubio pred kamerama ili je ostavio oproštajnu poruku. On je mrtav, hladan, vrlo svestan. Sve ispričao kako je doveo neke ljude u opasnost. Priča otprilike nagađa se, a vidi se inače da je, vidi se da se radi o čoveku koji je apsolutni pristalica Mila Đukanovića, apsolutno pristalica nezavisne Crne Gore, onako produkljanski, što bi se reklo, nastrojen tip, ali koji kaže, ja sam svojim aktivnostima, nisam znao što se radi, što ovo, što ono, i tako dalje, kako on to sve navodi, i doveo se neke ljude, ugrozio sam, i tako dalje, i mrtav vladan ostavlja poruku, čitu, i onda izvrši samoubistvo. Sećate se toga? Kako da ne? Neverovatno. Znači, on je potpuno svestan svega to uradio. Sad, da neko to ispitao, kog je on to ugrozio? Šta je on to radio? Na kojim aktivnostima je on to radio? Ko je to kriminal u pitanju da tako čovjek ostavi oproštenu poruku u svom video zapisu i da izvrši samoubistvo? Pa morali bi pola vrha vlasti. Neviđeno nešto. Znači, i to niko tako, to tako prolazi. Mislim, ne razumim. A gospodine Đukanoviću, šta se dešava sa onim aferama koje su u jednom trenutku bile u funkciji nekih predizbornih aktivnosti, mislim tu na Jovanjicu i na pokušaj uvlačenja i predsednika i njegove porodice u tu aferu. Pa to se razbilo param parča da se uvuče predsednik države u to i njegova porodica, jer to je notorna laž. I sad je svima jasno da je to bila notorna laž i da je to vrlo smišljeno urađeno. Hoće li neko odgovarati zbog toga? Ne znam. Ja bih voleo, taj ko je to izmislio i zašto je izmislio, da ovaj... Pa i ovi koji su sprovodili. Znači, ja mogu da kažem svoj sud. Da. Nemam nikakvu dilemu da je strani faktor dobrano umešan u to, da je ovde pronašao određene izvršioce što u policiji, što jednim delom u vladajućoj strukturi, ali to je taj najveći deo koji je bio u policiji, i jednim delom je našao te opozicionare i napravio čitavu mrežu kako će sve to ići. Nemam nikakvu dilemu da je to dosta razgranato, to bilo i po samom tužilaštvu i u sudu. Napravljeno je to što je napravljeno, da bi se uvuklo... Znate kako, vi kad kažete brat predsednika Republike učestvuje u proizvodnji marihuane i na najvećoj plantaži... Suvlasnik, čovek. Šta je onda? Pa čekajte, onda je i predsednik Republike kriminalac. Onda je on najgori mafijaš. Onda možemo i da ga ubijemo. Onda zašto da ne da se protiv takvog razbojnika primene sve najsurovije metode i tako dalje? Zato je to tako lansirano i plasirano. I to je sramno i skandalozno. Ja se nadam da će se doći do toga ko je taj koji je osmislio čitavu tu logistiku. I preko koga je to sprovođeno? Zašto su mediji to toliko forsirali i lagali? I nadam se da će se doći konačno do toga da saznamo šta je bio cilj. Ja nemam nikakvu dilemu, zapravo da je cilj bio diskreditacija predsjednika Republike i pozivanje da se kriminalac, mafijaš, razbojnik, zlikovac se tako upuca ako treba na ulici, nije sporno, zato što eto on je, njegov brat se bavi proizvodnjom marihuane. Inače, namerno je korišćen stalno taj narativ. Pronađena je najveća plantaža marihuane u Evropi, iako i dan danas vi nemate utvrđeno ni po veštačenju da je tamo ikakva marihuana gajena, a s druge strane, ko ste vi da to tako tvrdite u medijima kada valjda morate sačekati da vidimo da se krivica dokaže. Pošto je svako nevin da bome dok se suprotno ne dokaže. Ne, vi ste namerno koristili najveća plantaža marihuane, iako tamo ja odgovorno tvrdim, nikakva marihuana nije gajena. Ali je to bilo dobro da se stavi kao narativ da bi se predsednik Republike povezao sa nečim što je nečasno, sa nečim što je skandalozno, da otprilike Aleksandar Vučić bude pokrovitelj preko svog brata proizvodnje marihuane u nenormalnim količinama na prostoru Evrope, i to je bila negde želje. Sva sreća, to se razbilo u param parčad, ali, kaže, moglo je da bude zaista, zaista opasno. Ali bez epiloga? Pa vidjet ćemo. Znate, ova zemlja valjda ima neke službe, ova zemlja ima neka tužilaštva, zemlja nešto valjda ima, pa valjda će da rade na tome. A valjda ima i kontraobaveštene službe, a pored njih je prisluškivan predsednik i to 1500... Ali je prisluškivan od državne strukture. Pa da. Što je tek skandalozno samo po sebi, koja je bila očigledno odmetnuta od bilo koga i radila je što je radila. I mene sad zanima šta se dešavalo sa tim informacijama.
Znači, gde su završavale? Gde je to završilo? To je vrlo zanimljivo. Da li neko trguje tim informacijama? Pa, vi, vi prisluškujete predsednika države, ili tako? Jurite njegove navike, gde se kreće, gde voli da dođe, kakav je njegov odnos prema određenim ljudima, sve. Vi to beležite negde. Kome vi to dajete? Ko je taj ko je došao do toga? Nebitno šta god je tu, da su tu najbanalnije stvari. Čekaj, ko si ti? Na kraju krajeva, pošto to bilo iz policije, kako je moguće da nije predsednik države obavešten da je namerama? Znači, jer prosto dužni ste da obavestite predsednika države da namerama. Ko je to, zašto nije ta mera prekinuta na kraju krajeva? I rečeno predsedniku Republike u formi nekog pismenog izveštaja, izvinite, bili ste na toj i toj meri, zašto to neko nije uradio? I to više od godinu dana. I to upravo tako, godinu i nešto dana je to činjeno. A iz policije činjeno. Znači, to je skandalozno i sramno. E sad, da vidimo, ja se nadam da će ovde neki epilog da bude. I tu nije stavljena tačka. Ne znam. Znači, to sada neka nadležni rade. Ali mi čitamo i imamo zvaničnu potvrdu da je zaista iz policije to rađeno. Je li tako? Pa niko drugi to nije radio osim te službe koja je sad ovo što kažete, pre svega je jako bitno da se vidi gde su završavali ti. Tako je. Šta je bilo sa tim stenogramima? Gde je to završilo? Kome je to prodato ili dato ili da vidimo ko to ima kod sebe? Zašto je to neko radio? To je osnovni motiv. Zašto je to neko radio? Kome je to trebao? I u koju svrhu? Tako je. Jer naravno da je bilo i ozbiljnih nagoveštaja da se spremao i atentat na predsednika. Pa to imamo sada, imamo potvrdu iz policije. Policija je potvrdila da je bio pripreman atentat na predsednika Republike. Molim lepo. Zanima i mene, kao i svakog građana ove zemlje, šta se dogodilo sa tim? Kako o tome, mislim, odjednom nikom ništa. Dajte ljudi da vidimo, će da dođe ovde neki, da imamo neki epilog vezano za to. Pa mi smo čuli čak i pojedine opozicijone medije koji su govorili da je to lažno, da to sve predstavlja, da kažemo, neki poziv naroda pred predizbornu kampanju. Sve to možete da nagađate do momenta dok neko iz MUP-a nije zvanično potvrdio, pošto je MUP to zvanično potvrdio. Molim lepo, dajte da vidimo šta se dešava sa tim. Znači, ne možemo da se sa tim igramo na takav način. Ali čitava ta borba Srbije protiv kriminala, koja je zaista započeta na inicijativu predsednika Vučića i ministra unutrašnjih poslova, u ovom trenutku pokušavaju da minimiziraju time što tvrde, eto, ne bi ništa od toga bilo da nije bio uključen Europol, Interpol, Eurojust. A predsednik je rekao, to što je urađeno sa klanom Belivuka i tim kriminalcima... To je sve naša policija. Tako je. To je naše ministarstvo radilo bez ičije pomoći. To je tačno i kapa dole. E sad, evo, setite se samo tog slučaja. Gde vi imate čak i predsednika države koji izađe i potvrdi da su kolege, odnosno policajci koji su kolege radili, da su morali da se kriju da to rade od svojih kolega unutar policije koji bi dojavljivali tom klanu kojih, ne znam, obrađuje, kojih radi. Tako, možda zamislite na što je to ličilo. Ali je činjenica... Vidite, to više ne sme nikada da se ponovi. Zato mora taj MUP da se očisti od te bande koja je apsolutno dojavljivala mafiji. A očigledno da i u ovom trenutku postoji. Šta sasno i čestito obavljaju svoj posao. Pa čekajte, dokle to više policajac koji dobije zadatak da radi neku mafiju, mora da se krije, da ne zna šta radi, da gleda da li će sutradan da bude živ, da neće neko auto u vazduh da mu digne. Dokle to više? Zato je potrebno surov obračun sa svim u državnom sistemu koji su radili za mafiju. Od pravosuđa do policije do svakoga. Surov obračun. I na kraju krajeva, ovde negde mora i krivično zakonodavstvo se menja. Za takve ljude koji su u državnom sistemu i koji pomažu mafiji, mnogo izraženje, odnosno više kazna mora da bude. Jednostavno mora ta pretnja da bude takva da preventivno ti se kaže čekaj, završit ćeš, Boga mi je na robi i nećeš bela dana da vidiš. Jer ne znam kako više drugačije. Ali ko je dojavio recimo ovoj dvojici policajaca koji su... Ne znam. Vrlo zanimljivo da su znali da su pogledali. Uoči hapšenja nestali kao zvici. Evo imamo u policiji tu službu unutrašnje kontrole, su neka rade. Neka nađu kojim je to dojavio, neka daju tužilaštvu, neka tako procesuiraju odmah. Ne možemo više da tako to posmatramo i samo pročitamo u novinama, njima je neko dojavio, pobjegli su. Si strašno, strašno. Dajte jednom da se sa tim prekine. Inače,
Džaba onda sva ta borba, džabe sve to ako unutar sistema se ti ljudi ne pronađu i ne eliminišu. Moram da vas pitam, gospodine Đukanoviću, nešto u vezi izbora. Jesu prošli tesno pobedio... Ali dobro, da, je aktualna tema. Tesno pobedio predsjednik, da, tesno pobedio... Skoro ponerešeno. Tako je, malo, malo, pa 50-50. Pa i Srpska napredna stranka i na republičkom i na gradskom nivou nekako učutali se, ali ono što je indikativno to da su nekako vrlo brzo našli zajednički jezik... Da se posvađaju. I da se posvađaju, ali pre toga su se udružili, ne bili, bili svi protiv predsjednika. Pa dobro. Ideološki različiti, međusobno se najstrašnije... Ali ni tako udruženi su slavi. Međusobno se najstrašnije... Sada vam kažem, kada nemaš program, kada nemaš plan, kada nemaš viziju, kada nisi posvećen svom poslu, onda doživiš to što doživiš. A njima Bog Otac ne može da pomogne više. Zato što prvo su istrošeni, drugo, tolike poraze su doživjeli, treći, nemaju nikakav plan. Kako ti? Ne možeš ti pred ljude da izađeš bez ikakve ponude, mislim. To je suludo. I onda, šta ti jedino program, mrzim Vučića, ua Vučiću. To jednostavno ne prolazi više koji ljudi traže rešenje. Aleksandar Vučić ima, e sad tu mora sama Srpska napredna stranka da vidi šta će sa sobom, jer on ima izrazito veliku podršku u odnosu na samu stranku. To je činjenica. Sama stranka mora da vidi kako da se koliko toliko približi tom rejtingu. Jer nije, znate, on je uzeo 60%, stranka 43%. To je 17% razlike. Da, da. To je ogromna razlika. Jest. I molim lepo, tu sad nešto mora da se vidi. Da se svuda po Srbiji, gde ste loše prošli, gde nije to najbolje, da se vidi, da se tu nešto promeni. Posebno ovim lokalnim izborima. Gde si loše prošao, molim lepo da se vidi zašto si ti tamo loše prošao, zašto taj narod neće da glasa zbog tamo nekog tvog lokalnog kadra. Znači, to sve mora da se vidi, jer ne može više da tu stranku isključivo na svoj grbači vuče Aleksandar Vučić. I da se stranka zaklanje za njegovog autoriteta. I da se svako poziva na Aleksandra Vučića i kaže moj predsjednik, sve je to tačno, sve je to lepo, ali jednostavno ne može to tako više, zato što u jednom momentu će ljudi da kažu dosta bre. Dosta, ok, Aleksandar Vučić svaka čast, on je pokazao istorijski, ovo je zaista istorijski rezultat, jer po prvi put se dogodilo da, i mislim da se više nikad neće to dogoditi, da neko u oba kruga pobedi, u oba mandata pobedi u prvom krugu. I to sa ovakvom razlikom, znači, molim lepo. Ali, što se tiče same stranke, tu nešto mora drastično da se promeni, da se ne bi ovo događalo što se dogodilo. Hvala ti, Jovane, puno. Zaista, jako se radujemo i uključenju i nekim informacijama i naravno radujemo se Noletovom povratku, uprkos, da kažemo, svim onim ružnim situacijama koje je doživeo, a to je bilo jako, to je bilo pre dva meseca, tako u to, a vreme brzo leti. Jeste. Ja moram da mu inače čestitam na reakciji vezano za Wimbledon. Sramno i skandalozno je da ruske tenisere izbacuju i da uopšte ruski sportisti trpe zbog nečije politike, odnosno nečijeg hira sa zapada, to je neverovatno da se izbacuju ruski klubovi, da se čitav ruski sport tako izbacuje, da jednu zemlju sa takvom sportskom tradicijom potpuno uništavate, mislim, to je... To je neopšta mržnja prema Rusiji. Da ne pričamo o kulturi, to je baš... Pazite, ajde da jednom razgraničimo životu politiku i mislim, sve to od nekog stvaralaštva. Zašto bi neki ruski sportista bio uskraćen zato što tamo neko na zapadu mrzi Putina? To, mislim, to su takve ludosti. Mi smo to preživljavali ovde 90. godina. I ja, evo, čestitam Đokoviću što je imao hrabrosti da se isprsi pred Wimbledonom i da kaže čekaj, sram vas bilo, šta to radite? Znači, ali, nažalost, svet se podelio na tako jedan ružan način i eto. Kolateralna šteta svega toga su ruski kulturni stvaralci, sportisti. Da. Evo kada govorimo, naravno... Samo da pitam gospodina Đukanovića, vezano za ovu izjavu glumca, našeg proslavljenog glumca Mike Manojlovića, koji očigledno po reakcijama nekih, da kažem, opozicionih krugova, nema pravo na svoje mišljenje. Kad je uporedio predsjednika Vučića sa Charlesom de Gaulom, to mu je toliko zamereno... Hvala mu na tom i upravo je. Znači, činjenica jeste da Aleksandar Vučić zaista vodi politiku. Ja mislim da niko u Evropi trenutno nije sposoban da vodi tu vrstu politike, da i sa Istokom i sa Zapadom ima odličnu saradnju i da mi još uvijek ne trpimo nikakve posljedice, što je vrlo zanimljivo. Ali je neshvatljivo jedno pitanje te voditeljke u toj emisiji. Mene je to zgranulo. Kaže, šta ste za uzvrat dobili?
E, vidite, to je njihov mozak. Oni su našpanovani da moraš da imaš neku protiv uslugu, shvatite. Pa kako to nikada nije pitala Bjelogrlića, šta je on dobio da podrži nekoga? Ili, recimo, kako ne pita Sinišu Kovačevića, šta si dobio za uzvrat da podržiš, ne znam, Vuka Jeremića ili otko zna? Pa kako ne pitate te glumce ili te reditelje, producente ili šta god? Kako njih ne pitate, a šta ste tu vi dobili da podržite nekoga? Nego vam smeta Miki Manojlović zato što ima hrabrosti da kaže to što je rekao. Pa zar treba hrabrost, gospodine Đukanović? Pa, očigledno zašto? Zato što oni u tom segmentu društva vezano za kulturu, posebno za medije. Vi ako kažete tu nešto suprotno njihovom razmišljenju, vi ste odmah razapeti. Vi ne možete dobijete nigde ništa da radite. Ostanete na ulici, oni vas proglase da ste zadrti, retrogradni, krezubi, ovakvi, onakvi, sendvičari, tome slično, da ste Vučićev botit. I onda vas tako naruže i sramote vas na najgori mogući način, zato što valjda samo oni imaju pravo da nam kažu da su oni jedina elita i da samo oni imaju pravo da nam definišu šta je to kulturno stvaralaštvo i da nam oni kažu šta se to može smatrati i podvesti pod kulturno stvaralaštvo i tako dalje i tako dalje. Samo njihove predstave i njihovi filmovi su najbolje, svi drugi otprilike mogu da se ugase jer ne mogu nikada dobiti nikakvu donaciju i tako dalje i tako dalje. Tako da to pitanje Nataša Miljković je po meni najskandaloznije, najsramnije koje definiše suštinu njihovog viđenja politike, društvenog života, šta ste dobili za uzvrat? E, to je zaista nešto što je najsramnije. A možda im i nije poznata uloga Charlesa de Gaulle-a. Pa nije, verovatno. I njegov državnički potencijal i kapacitet. Ne znaju oni ni ko je to. Pa ja mislim da ne znaju i šta je on uradio radikalno vezano za neko samostalno odlučivanje i izvođenje Francuske na neki samostalni put. Ali Miki Manojlović to je bio pravo, on je jasno čak i definisao za sve u regionu. Aleksandar Vučić je Charles de Gaulle. Znači, što je tačno? I kad pogled ovo okolo nas, u svo poštovanje, to je šala komika od političara. To zaista nije ni vredno pomena na pravi način. To nisu državnici, to su politikanti najčešće koji žive na tome da pljunu negde Srbiju. A kao što vidite, Vučić im i ne odgovara, a jači od njih. U svakom pogledu. Da, to je kompleks. To je to. Da, ono što sam htjela da pitam, vezano je naravno za Ukrajinu i to koliko trpimo same pritiske. Ono što je poslednji predsjednik izjavio je to da se Srbija neće stavljati ni na koju stranu. Imali smo to glasanje u Ujedinjenim nacijama, jako je teško bilo. Prosto, koliko je izvesno i kako vi vidite sada rešenje tog sukoba samog? Rešenje sukoba ne vidim. Mislim da će se produbiti i plašim se da će se proširiti i neke druge zemlje u Evropi. Ja uopšte nisam optimista. Niste optimista. Ne, ni malo nisam optimista i mislim da će se to proširiti i da će biti sve teže i teže. A što se tiče Srbije, dokle god budemo mogli, do besvesti, mi mora da insistiramo na politici vojne neutralnosti i da se ne svrstamo ni inače u stranu. I to je tako. A sad znate, ako neko dođe pa vas okupira ovde, pa sad, ne znam, uspostavi okupacijunu vlast i pa kaže sad morate... Ili prosto neke ucene. Ali ja se nadam da do toga neće doći, ali teoretski možete sve da zamislite u ovaj... Pa sve možemo da zamislimo, ali izveštaj Freedom House-a... E, ali to ljudi da kažu da izveštaj Freedom House-a, ljudi da znaju Freedom House nije nikakva nezavisna agencija. Freedom House je finansira od američke vlade. I oni su za vreme Baracka Obame 86% finansija Freedom House-a je bilo od američke vlade i oni čak i otvoreno su rekli da im je to najveći problem što se finansiraju od američke vlade. I otprilike, uvek kad su demokrate negde na vlasti, oni se najviše tada pronađu da bi davali neke izveštaje. Najčešće daju izveštaje da bi destabilizovali negde neku vlast koja nije po volji američke administracije u nekom segmentu. I to rade oni, onda oni reporteri bez granica, novinari bez granica, raznorazne te, onda onaj NED i tako dalje. To su te institucije koje suštinski služe da destabilizuju negde neku zemlju. Ja pet para ne dajem na te izveštaje. Pa naravno, niti treba davati, jer ono najskandaloznije u tom izveštaju da oni... Da je Priština demokratski napredovala. Tako je, to je stvarno, mislim, najskandaloznija priča koja je mogla da... Inače, Vučić kriv zato što je uzeo, kaže, zelenu agendu, pa je tako onemogućio ove zelene da nešto više dobiju glasova. To pišu izveštaju. Da. Zašto ste pesimista po pitanju sukoba? Rekli ste da će da se produbi? Ne vidim načina da će se posle ovolike pogibije
rušenja i svega, da to može tek tako da stane. I ne vidim ja nikakav način da ta Ukrajina ovakva kakva jeste može da opstane. Biće ili neka njena podela, ili će Rusija da nastavi dalje. Ta priča kaže, jao, Rusiji ide loše. Ne, Rusija ovo radi vrlo temeljito. Ili Rusija se iscrpela u smislu naoružanja. To su poslednji komentari. Znači, Ruska federacija je, očigledno je Putin odlučio izračuno negde da ćemo ovo negde doneti možda i ekonomsku korist. Koliko god da to sad ne deluje realno. A zašto? Ali u onom momentu kada vi uzmete i okupirate, ili kako god hoćete, žitnice Ukrajine, okupirate im rudnike i kad čitava Evropa zavisi od vas. On je to izračuno jako lepo. Pa sad je već zaradio. Pa upravo to kažeš. Jednostavno morate kod mene da dođete i da to uzmete. Pa vi posle pričajte nam tamo, ne znam o čemu, o ljudskim pravima i svemu što ste inače radili da bi Rusiju ugrozili i da mi stavljate balističke rakete, Ukrajinu i slično. Evo, ja sam to izračuno ovako, pa vi sad vidite. I to jeste nešto što je skandalozno. Ja uvek ću osuditi upad Ruske u Ukrajinu. To prosto... Nije sporno. To je nesporno. Ali neko je provocirao taj sukob sve vreme, terao taj režim da se konfrontira sa Putinom i onda smo doživjeli ovo što smo doživjeli. Posle svega ovoga, da Rusi vrate njima Mariupolj i da im vrate Azovsko more, izlazak na Crno more i tako dalje, nema nikakve šanse. Znači, nemojte da se zaluđujete sa tim, taj sukob će se samo proširiti nadalje. Plašim se da ne dođe do direktnog sukoba Rusije i NATO-a, onako direktne konfrontacije. Oni se trenutno na prostoru Ukrajine konfrontiraju. Vidimo da su pohapšeni neki američki generali, britanski tamo vojnici i slično koji su bili u Mariupolju. Ali do direktnog sukoba, ako dođe, to je onda stvarno katastrofa. A plašim se da ide se, nažalost, ka tome. Ali zanimljiva je isto i izjava ministra inostranih poslova Turske, Čavošoglu, koji je rekao da NATO hoće da zaustavi sukob. On bi ga zaustavio, ali mu nije u interesu, jer želi da iscrpi... A zavisi kom delu NATO. Amerika prodaje oružje, šta je briga. Velika Britanija prodaje oružje i njima je to super tamo. Šta kaže Zelenski? Njima je potrebno, kaže, na mesečnu nivou 7 milijardi, reče, dolara i to. Da, da. Super, neko će da ih zadužuje. Znate, veliki tu jako lepo računaju. Se, na primjer, doći možda da se prekine do tog sukoba. Pa, ko će da obnavlja tu Ukrajinu nego neka Rusija, na primjer, tamo taj istočni deo. Eto, zarade. S druge strane, Amerikanci prodaju oružje. Možda oni nešto da obnavljaju. Milina jedna. I oni uživaju u tome. A mi, mali, nažalost, stradamo. E, da mi ne bismo ovde stradali. E, zato je ova Vučića politika najispravnija. Nemojte da se nama to dogodi, ne de Bože. I zato molim i ove u Sarajevo, i u Zagrebu, i u Podgorici, i u Skoplju. Ljudi, manite se da vas neko... da vas neko potpaljuje i potpiruje da idete protiv Srbije, nego dajte da živimo normalno, evo, Open Balkan, mi hoćemo ekonomiju, hoćemo da razvijamo biznis, hoćemo da razvijamo poslovanje, nas ne interesuju nikakvi sukobi, nikakve pretenzije, nemamo, i dajte da budemo normalni i pametni, aman, pustite, a pogledajte na šta liči ovo Ukrajina. Pogledajte Mariupolj, tu prah i pepeo je ostao. Kažu da su milijarde dolara ili evra u pitanju štete koja... Ma to je nemerljivo. Pazite, Ukrajina će imati minus 48% BDP. Shvatate na šta ličite za mene. To će trebati sigurno deci. Ma ne postoji. A da ne pričam što će ozbiljan problem sa hranom biti u Evropi, jer kad ovi zauzmu žitnice... Pa već jeste, ali sad ako se to do kraja sprovede... Izginuše za onu litru ulja, mislim. Katastrofa. Znači, tako da ovo je najispravnije što mi radimo. Jedna jako tužna slika. Definitivno iz Ukrajine, pogotovo na ove praznike. I takođe, ono što je najteže u stvari... Aleksandar, htio sam gospodina Đukanovića da pitam. Krivokapić, ovo što je izjavio, da ga predsjednik Vučić ucenjuje ulaskom u Open Balkan da bi mu isporučio, da bi Crnoj Gori isporučio žito. Zamislite koliko je to skandalozno. Da li taj čovjek uopšte je svestan šta priča? Sram ga bilo da mu nije Srbije bilo, posebno u vreme koronavirusa i svega i posle koliko je samo Srbija pomogla Crnoj Gori za vreme njegovog mandata. Ne znam šta bih rekao, taj čovjek je najveće razočarenje Crne Gore. Za one koji su verovali njega. Za one koji su verovali njega. A inače, znate, strašno, ja ne podnosim takozvane političare, odnosno ljude koji kažu da mu smetaju političari na listi i tako dalje, ili u vladi, pošto on sastavio vladu navodnih eksperata, a on sa političarima izašao na izbore. Znači, on je bio na listi Demokratskog fronta. Pa dok ti nisi sramote, što ta nisi rekao ti smetaju političari? Da, da. Nego si iskoristio moment, pa te neko aklamativno tu postavio, iako ni po jednom kriterijumu nisi zaslužio budeš na tom mestu, a onda ti odjednom smetaju političari. Tu pokazuješ kakav si licemero čovek. Užasan licemero čoveka. Kakav je Pontije Pilat. Pa eto.
Da, pošto smo u danima pred Vaskrs i još uvek je, naravno, tužan period zbog Hristovog raspeća, ali jasno je da je upravo tako, neko pilatovski opere ruke tako i to radi. Ne znam šta bih rekao, mislim da bi trebalo da se stidi svega onoga što je radio i što sada radi, ali... To sve pod uslovom da ima obraz. Ja mislim da će Srbiju Crne Gori tekako umeti to da mu na izborima sude. Pa samo je problem da li će biti izbora, jer se sve čini da se ne održe izbori. Kako god, jednom momentu će morati da dođu, a nisam siguran da će ovi koji su sada pristali na ponovnu saradnju s Milom Đukanovićem i na to da i dalje pljuju po Srbiji, da će moći da dobiju broj glasova koje su nekad imali. Ali očigledna je trgovina i Dritana Bazovića sa Đukanovićem u ovom trenutku. Više nego očigledno, DPS je podržao manjinsku vladu, otvoreno rekao Milo Đukanović, tako da. Sve vam je jasno? Jasno. Da. Ono što sam htjela samo da zaključimo vezano za Ukrajinu je sve materijalne štete, ono što je neprocenjivo i što se nikada neće zaboraviti, to su ljudske žrtve, izbjeglice i naravno deca bez roditelja. To je nešto što je najteže i najgore. Tako je. I upravo to, nenadoknadivo. Ali vi kad pogledate snimke tih gradova, na šta to liči, majko moja? Prah i pepeo. Pa prah i pepeo, bukvalno. Znači, ljudi, ja samo kad pogledam te snimke, samo kažem, nemoj nikad više, ne daj Bože, nama to ovde doći. Ali opet iz toga proizilaz... Zato moramo da čuvamo mir. Vi nemate pojma koliko je danas, koliko god da to paradoksalno zvuči, valjda mir je nešto što je stalna kategorija, tako. E, više nije. Kad pogledate taj Mariupol, kad pogledate Ukrajinu, kažete samo, ljudi, molim vas da očuvamo mi ovde mir, da se ovde to slučajno dogodi, da nemamo mi ovde taj prah i pepeo. Pustite to, nek se veliki tuko dalje od nas. Manite se vi, nas ljudi, mi hoćemo da razvijemo našu zemlju skroz drugom pravcu, ne zanimaju nas nikakvi sukobi niti ratovi. Ali vidite, mislim, meni je onako asocijacija kada stvarno vidim one tragične snimke i tih razrušenih gradova je zapadna Nemačka, za kojom ne žalim što je takvu sudbinu doživjela 1945. godine, ali indikativno to da su je razarali onako, što kažu, za sve pare, da bi se odmah posle par godina... Da bi neko mravljao posle. Naravno, maršalov plan, izvolite... Pa dobro, tako to ide i tako se vlada nekom teritorijom. Meni je to prva asocijacija kad vidim ove razrušene gradove. Nemojte da imate nikakvu dilemu da će neka ruska građevinska operativa jako lepo tu proći. Da će, ne znam, razni biznismeni tu doći da obnavljaju gradove i tako dalje i tako dalje. Sve je to naravno neko sračunao. Da. Mislim, koliko god je to... Zato vam kažem, ne isplati se i katastrofa je konfrontirati se sa bilo kojom velikom silom. Zelenski je odlučio za interese jedne sile da se konfrontira sa drugom silom. Eno ga, na šta liči mu država sada, to uopšte nije pametno. Zato ovo što Vučić radi, nikakva konfrontacija ni sa kim. Sa svima super, svima lepo. Mi se ne gadimo ni na čiji kapital. Kineski, ruski, evropski, američki, god doći samo da investira ovde. Samo izvolite ljudi, fabriku dižite, radite. Tako je. Trudimo se sa svima da budemo, da kažemo, i da imamo odličnu saradnju. Upravo tako. Ali pre svega moramo da kažemo i to je neminovno da se kaže da je predsjednik svojim diplomatskim, pre svega, sposobnostima učinio da bude tako i zato je i dobio ovu veliku, ogromnu većinu. Ja sam pitam ove što su kao neki ostrašćeni, kao rusofili, inače to su lažni rusofili, nemaju pojma o Rusiji. Ja ih samo pitan, dobro ljudi, jel vi hoćete da radite u fabrikama? Jel hoćete da imate platu? Jel hoćete da ovde funkcioniše privreda? Pa kažu hoće. Pa kako to mislite onda ako će zapadom uvodi sankcije? Tako dalje. A opet s druge strane pitate ove što su za NATO. Jel hoćete da vam funkcioniše fabrika? Kako mislite bez gasa ruskog? I onda prosto kažete kakva je situacija. Ovo je jedina moguća politika. Ne postoji druga politika. Svidelo se nekom ili ne, ovo što Vučić radi. Ja mu ne bi bio u koži sada, ne znam koje pare neko ne bi ni on sam sebi, ali mora. Ja ne bi došao na to mesto. Nema tih para, ne postoje te pare. Ovo što on preživljava i što doživljava, to je jezivo. To je bukvalno jezivo, ali kapa dole pokazao se kao vrhunski državnik i evo narod je to nagradio na izborima. Sa svim svojim, da kažemo, i ljudskim sposobnostima i vrlinama. Ono što ćemo da vas pitamo za kraj, navodno, naravno, Gutis, htio nešto da kažeš, izvini. Teo sam, srbi me jezik. Ajde, evo, da ću ti reći. I onda idemo na uključenje. Samo se podsjetimo, ima jedna rezolucija Ujedinjenih nacija iz 2014. godine kada je u pitanju veličanja nacizma. I tad je donešena rezolucija Ujedinjenih nacija da je to kažnjivo i da to ne sme da se... Vidimo na primjer Ukrajine da nije kažnjivo. E, i sad, 115 država je podržalo rezoluciju, 3 su bile protiv. Znate koje su bile 3 protiv? Amerika, Kanada i Ukrajina. Pa eto, šta da vam kažem.
Meni je inače to neshvatljivo da Evropska unija žmureći gleda na afirmisanje nacizma u Ukrajini i da su tamo potpuno podržali one puči i sve ono koje su nacisti izveli. Ljudi koji su pristalice nacističkih vođa iz Ukrajine u Drugom svjetskom ratu. I oni su žmure na oboke i na kukaste krstove, na nacističke simbole, na veličanje Hitlera. To je nešto što Evropska unija podržala u Ukrajini. I to treba biti kao što žmuri na oboka što se tiče Hrvatske, gde su ustaški simboli najnormalnije. I Mile Budak i tako dalje, tako dalje. Tako da to je licemerje Brisela i licemerje Evropske unije. I nema više dana pobede. Ne, ne, nego... Dan Evrope. Dan Evrope, ne, to nije nikakav dan Evrope, nego je to dan pobede, dan kada je... E tu se izjednačava. Kada se sovjetska zastava, odnosno, zaviorila na Reichstagu i kada je nacistička Nemačka potpisala kapitulaciju. I da nije bilo Crvene armije, nikada ne bi nacistička Nemačka bila poražena. To je više nego očigledno. Znači, najveće zasluge za rušenje Hitlera i nacističkog sistema ima Crvena armija i Sovjetski savez. I stradalni narodi po procentu, po broju stanovništva su Rusi i Srbi, kad pogledate u tom Drugom svjetskom ratu. Po procentu, znači kad gledate. A ovo ostalo kapa dole svakome i čast, ali da nije bilo Crvene armije, nikada ne bi Hitler doživio. A kažu da je maršal Žukov 45. godine rekao, oslobodili smo Evropu od nacizma, to nam nikada neće oprostiti. Pa očigled, zato što evo, danas imamo informaciju. Ja ću moje pitanje ostaviti za narednu nedelju. Pa kaži, ne mogu, prosto... Vidi da vas nešto Srbi, ajde, recite da... Htjela sam da vas pitam o slučajima koje sada trenutno, da kažem, radite kao advokat, ali to ću vas pitati sljedeće nedelje, ostavit ćemo, to je dugačka tema. Vama šta god vi želite, kako želite, meni više muka, samo kratko, meni više muka slušati razne tipove koji sad ne znam, kažu vam, kritikuju vas u medijima, kaže kako on to može, on je ovo. Ljudi, ja sam pre svega advokat. Upravo to. I ja želim na onaj svet da odem kao advokat. Kad bi biram između advokature i politike, biram advokaturu. Znači, uopšte me ne zanima da, to što sam ja pristalica, član jedne političke stranke, ko što je gomila moj kolega, također su članovi neke strane, da to mešam u svoj profesionalni rad. Znači, ja svoj posao volim najviše na svetu. I ne bi ga zamenio ni za što na svetu. Imate pravo da branite koga vi želite. I tako, imam pravo da branim kome angažujem. Ne, pa to može... Da, upravo to. I dajte više, prestanite sa tim da vodite kampanje i da više blatite. I to posebno dolazi iz redova određenih kolega koji su također članovi nekih političkih stranaka, ali je li tako... Ali bi vama da odrede klijentelu. Ali meni da odrede koliko bi ja svoju ne bi dao. Da može jedna cela tema da bude. Hvala vam puno što ste došli kod nas u jutarnji program i naravno srećni svi predstojeći praznici. Hristos voskrese i hvala naravno. Istino.